Zdravo svima na partiju novi izazovi, novi izazivaš, kom izazivaš, Turek, CZ. Čeh, pa dobro, ajde. Ajde, Čeh. Čeh. CZ, Čeh. Pa neću ja to da menjam tako, neću ja to da menjam tako, neću ja to da menjam tako. Gde si ti krenuo? Gde si ti krenuo? Gde si ti krenuo? Ne znam gde je krenuo. Hodi izluči mog Crnopoljca, na primjer. Na primjer. Pa možda na veliko. Možda. Možda na veliko. U veliki bunkerčić. Ma, uzmi to, bata, uzmi, bata, to. Šta te briga, šta te briga. Lepo. Sviđa mi se, sviđa mi se, sviđa mi se. Sviđa mi se da mi taj Belopoljac stoji tu odavno u mali bunker. Čekaj da mi ovde ne skakuće. I da napravim ovde prostor za skakača. Da ga izvlačim, da ga izvlačim, da ga izvlačim. Da ga izvlačim. Šta će s tim topom tu pobogu? Nije mi jasno. Nije mi jasno. Bežiš? Gde bežiš? Ne možeš da gurneš taj F7 pešaka, ne možeš da gurneš, džabe ti. Šta ja da igram sad? Šta ja, ne, rokadu neću. Što ne bi ja išao malo napred? Možete napred. Idemo, idemo, bato, napred. Turaj gure, turaj gure, turaj gure, ta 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 ta. Turaj gure, turaj gure, turaj gure. I opet ima minut i pol manje, ne mogu da verim. Ma guraj, bat. Ma guraj, tako uzme, daj mu šak šeh. Ali neće da uzme on. Neće da uzme, neće da uzme. Nije najvan. Ne znam ti ja, Belopoljce, prijatelju. Pa da si još toliki. Ne, ne. Ne, ne. Žula, žulja ga ovaj melo, belo, belo poljac. Pa to, prijatelju, to mi kaži. Pardon. Zapali, pa to vidiš da kašliš. Zapali, zapali. Šta je? Šta je? Mičko, šta je? Češko, šta je? Da se ja pripremim ovde, da idem na veliku. Ovo ne znam šta ću rokati. Mojde menjaj odmah, bot. Menjaj. Menjaj. Šta mi je pametno, skakačem ili pešako. Ne znam šta mi je pametno. Ne znam šta mi je pametno. Da li da se roknem? Ili da odigram G4, rokni, rokni se, bata, rokni, rokni, rokni. Rokni, ma dobro. Šta je, doktore? Gde si mi ti uposario? Ma dobro, doktor, moj drug. To je kad igraš na telefonu, svašta se desi. Gde smo stali, šta smo stali? Zbunilo me sad ovo. Zbunilo me ovo.
Teraj tog lovca, teraj batu lovce. Gde sad, šta sad? Majko. Uzmi tog pešaka, uzmi. Uzmi tog pešaka. Uzmi tog pešaka. Pa nije ti dobar potis, prijatelj. Nije ti dobar potis. Napadnem topaj lovca. I skinem ovog lovca. Da skinem ovog lovca. Majkom, nije baš ovde sve jasno. Nije ovde baš sve jasno. Ajde, zamenimo da ostanemo skakačijom stopom. Šta odigra, jebem ti, čekaj. Pomaže mi, Čeh. T-rex. Bila grupa T-rex. T-rex, da. Što ja branim uopšte? Nije mi jasno. Da, ne veze. Video imam 37 sekundi, imam 2 minuta. O jebem ti čokan, pa šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Kako igram? Gde je ovde mat? Ima li ovde negde mat? Šah jedan ti dom, bre. Šah. Još jedan šah, bre. Ajde, skinem to skakača. Jebem ti čokanji skakač. Ma, beži, bre, tamo. Cepaj bato da mu zapretiš sa matom. Mat. Što ste odigrali, što nisam odigrao na S7, nije mi jasno. Pa što mu nisam uzao, vidi. Panik. Ma dobro, nema veze. Ajde, ima vremena za mat. Ajde, ne zapinji. Vidi ovo, šta me zajebava ovaj. Šta je bre ovo? Alo bre, daj bre. O daj bre, ne varajte me. Vidi bre, ne da mi... O šta je bre ovo, bre, kakve su ovo fore, pa opet me mašina uništila. 5 sekundi mi ne da mat. Hvala što pratite kanal, pozdrav sledeće partije.